Ajde, gotov doručak. Gotov doručak, idemo. Idemo. Sad idemo na fiskulturu. Ajde, mamu ćemo da sklonimo i vas ćemo da sklonimo. Ajde, dosta je doručka. Ajde malo da besnite, fiskultura. Idemo na fiskulturu, ajde. Malo se jurcete, a ne da dosadjujete mami. Samo dosadjujete, ne može više, gotovo. Evo, mamu ću da spasim, da je odnesem. A vi vidite šta ćete. A vi ste dosadni. Ajde. Ajde da vidimo kako se igrate. Sami da se igrate, a ne da tražite mam da spaša. Zašto ne jedete granule? Da. Da vidimo. Vidimo šta ste naučili. Ajde malo, eto, malo gimnastike. To da vidimo. Jurnjava malo. A ne da dosadjujete mami od ranog jutra. Da, imate rep kao igračku. Super. Pa da. A mama će samo da posmatra. Da vas kontroliše da ne zabrljate. Da. To, uključi se i ti u igru malo, ajde. Kako vam je lepo Magnoliju, Dede Radono kitio. Ajde, ajde u igru. Dobro, nećete više se igrati. Ok. Čas fiskulture završen, mama je rekla dosta. Gotovo. A šta, hoćete i vi da se igrate? Ajde i ti mališa, dođi ovamo, igraj se, ne udaljavaj se. Igraj se.